vrlo ovako jedan žustar i energičan govor za nekoga ko je ležao u zatvoru zato što je priznao da je krao. Šta ću raditi? Pa ne možemo da platimo kad je čovjek priznao. Kako? Nemoj mi seckaj slike, to ti ide. Nemoj ovo ostalo, nemoj. Pravo je malo komplikovanije. Dakle, za nekoga ko je ležao u zatvoru, ovo je vrlo jedan ovako gorljiv govor, bilo bi dobro da je to sve što misli primenio u sopstvenom životu, pa kad su mu nudili da ukrade bulevar, da kaže neću, to je pogrešno, neću da ukradem bulevar, hoću da Novi Sad dobije bulevar, a ne da ja pare delim sa Borovicom. Takođe, zanimljivo da kaže sad su ovakve okolnosti, onakve okolnosti, a pazite, u okolnosti u kojima je on radio. Dakle, on je bio šef poslaničke grupe jedne stranke, Demokratske stranke u Skupštini Vojvodine, čiji je potpredsednik pokrajinske vlade i njegov šef koji kad ga pogleda on sedne mirno, ne sme da izađe da govori, Dragoslav Petrović, završio tako što su mu pronašli 2 miliona švajcarskih franaka na računu tajnom u Švajcarskoj. Ni tu nije pokazao ovu gorljivost, ni tu nije pokazao ovo borbu protiv kriminala i korupcije, to je ćutao, klimao glavom Dragoslavu Petroviću i rekao kako kažete profesore, sve u redu, sve može. Dakle, to tako izgleda. A ovo prozivanje Vladimira Đukanovića, pa i vas je nažalost neki advokat morao da brani. Pa vi mislite da mu je bilo drago kad je video koga treba da brani i od čega treba da ga brani. To im je posao, nije to lako. Kao što neko mora da ide u komunalno preduzeće da pretače fekalije, tako neko mora i vas da brani na sudu. Hvala.